izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dobar dan, dragi gledaoci, dobrodošli u našu emisiju Neka ti je slatko. Dobar dan i od mene. Pred nama je uzbudljiv dan, dolazi nam jedan talentovan umetnik koji je svestran, koji za svoju muziku kaže da ima puno uticaja Balkana, Bugarske, Irana, Indije, ajde dalje, hip-hopa, ma svega. On je to sve zajedno nazvao Balkan Soul. I ja ne znam kako drugačije da ga nazovem, nego stvarno najsostraniji umetnik Marko Luiz. Pa ako je iole malo na oca, onda je vrhunski. Jeste. Izvolite. Da, morat ću. Da. Nešto je ono svog oca, već za njega spremamo dva posebna jela, jedan kolač, koji verovali ne pravim prvi put u životu, sad baš za njega, jer je on moj miljenik, a reći zašto, zove se Luiz Cake. Toliko je svestran, toliko je drugačiji, kad stane na scenu pleni, ali ja stvarno nisam znala što njemu da spremim. I vuklo me na jednu stranu, na drugu stranu, na treću. I ja kažem, ajde, da li uopšte postoji neka torta koja se zove kao on? I pronađem da postoji Luiz Cake. Majke. Kako izgleda to? Malo, to izgleda fenomenalno. Međutim, to je sa Pinteresta slika. I ja kad sam je vidjela, ima i rabarbu, ima svašta, nisu to baš namirnice koje mi ovdje koristimo. Ovo će biti Luiz Cake na moj način i nemojte se ljutite, pravim je prvi put. Znači, ja sam vidjela sliku i u odnosu na sliku pravimo tortu. Pravimo patišpanj prvo, mama. Podelit ćemo belanac i žumanac. Dobro. Ti si već umutila belanac, jeste, tako gotovo, biš? Jeste, gotovo, jeste, jeste. Malo sam da... Belanac je umuti sa šećerom, sa vanilom i stavim ga po strani. Dalje, mutimo žumanac. Posebno. Sa šećerom. Ali uzmi ovaj, molim te, kokosov. Daj mi njega. Kada umutiš ili kada jaja, takozvano, kad se stavi šećer po bele, onda idemo dalje. Za to vreme ja pravim ganaš od čokolade. Či ide mleko, puter i čokolada. Bela, ja. Da se istopi. Da. Pa skoro smo pravili za nekoga, čini mi se, da smo kući pravili za klince i mislim da će ovo biti odličan toping ili ti ono osveženje za naš biskvit. I idemo dalje. Je li ovo gotovo? Jeste, odlično. Vidiš kako mu dalo ta, pa tu dobro, boju karamele. E sad, dodajemo u to ulje. Evo, sipi, sipi. Tačnu recepturu ću da ćemo ostaviti na kraju emisije. I može? Moram polako, samo polako. I dodajemo jogurta. Uzimamo jagode. Smrznute. Dodajemo šećer i u njih i hoću da napravim onaj prelep... Daj mi, daj ja ću, da to ti pričaj, a ja ću to da radim. Da napravim onaj prelep kao džem od jagode. Brzo će on da se istopi. A da me ti, majka, ne bi pitala non stop, evo ja sam spremila sliku. Samo da vidim. Wow. Viš kako se zove? Vidim. Evo, gledaoci. Ja mislim da ćemo ovo da dobijemo. Tu dodaješ sada brašno. 250 grama bakrašno. Ne znam, malo sam se prešla. Ovo mi je brašno, je odlično. Prava domaćinska atmosfera. Treska i udara i lupa i mlati. I sve po redu. Čekaj. Je li sad okej? Sad je okej. Dajem ti tu sada 250 grama brašna.
Vrlo treba sve da proključa, ili tako? Da, samo šećer da se istopi. Da se istopi pa da posle... Jeste i dodaćeš, evo ti ga gustin, samo sipi slobodno malo vode. Neka topi se više. Slatka ova Efalova vagica, ovo je gotovo. Evo ga. Jel tačno meri, a? Vaga za tačno merenje. Da, vidi kako sam tačno izmerila. Svaka čas, ajde. Dodaj ti meni. Evo, izvoli. I pomešat ćemo tu prašak za pecu. Eto, stavi njega. Dobre. I to sada... I to smučkaš, a od belanaca koja su ti ostala od ti jaja, ćeš izmučkati šneg. Dobro. I to nam je osnova, to je koren. Belance koje smo već napravili, stavljamo da se suši, kao puslicu, pravimo kao puslicu, jer kao što vidite na ovoj slici, imaju gornji deo puslice i onda sušimo sat vremena na 100 stepeni. Ja ću sad ovo da napravim onako krug, koliko otprilike će biti veličina torte. Tako je. A ti uzmi belanca, umuti sa šećerom posebno i spoji te dve mase, to nam je osnova ili ti kora. Kora se peče nekih 25 minuta na 180 stepeni. Biće vazdušna, sve je lepa. Opa. Evo, majka. Puslice je gotova. Jeste, vidiš te lepo. Ne diraj rukama. Nije, nije. Dobro. Vruće i on šaj. Pustiću je sa strane, a u... Rerno ide da se peče prva kora, osnova koji treba jako manje, mislim stvarno manje vremena, oko 25 minuta. Ostala je još jedna samo stvar da se uradi, a to je da pomešamo maskarpone i slatku pavlaku, jer treba da postoji neka veza između kora i naših jogurta. Evo ti, gotovo je ovo. Da vidim. Pomoćni radnik je završio svoj posao. Pomoćni radniče, ostalo je još samo znam, ova znam da spojite. Dodi ako ti treba malo zasađivača. Trebam, uzela sam ovu mućkalicu, ručni mikser. To je za ovo, ali ti treba i... Lako, gospođo. Pogledajte kako je ona mekana, fina. Sad ćemo da je izražemo. Dok ne probamo ništa. Pa dobro, ali sad ćemo. Mažemo naš ganaž. Znači, počinjemo da ređamo kolač. Čekaj bre, lepo da ga pravimo. E? Ajde, ulepša. Yeah. Treba još? Daj moj telefon tu, majka, tu. Ti ga fljusneš domaćinski, kao svaka leskovčanka, ljudi moji. Nije, nego šta? Yes. Fljusni ovde, fljusni tamo. Evo viš kako ga fljuska. Pa čekaj, može ovako. Kaže, na. Pa zašto služi ta rupa tu? Za jagodice. Da ih očitiš. Tanja, da li si ti? Čekaj, sad, jel mogu ja sad malo? Pogledaj kako izgleda. Ma izgleda. Brenner! Zadatak koji nam je dao zove se tikka masala chicken sa indijskim orahom. E sad, ja to pravim, ne pravim. Kako da vam kažem, indijska jela su mahom ljuta. Izbegavam tu ljutinu jer su deca bila mala, sad kako su stariji, a opet imam i starije i mlađe. Nekad napravim za njih, nekad ne, ali davno sam pravila. Mislim da se recepte sećam, a tu je i mama da mi pomogne. Su ti pomogli što indijske serije ove, majkomu? Pa nema više indijskih serija. Paš, vrati, trebalo se da vratiš. Najbolje za chicken masalo je da se koristi pileće meso,
ali otkoštena piletina, batak-arabatak. Evo imam. Ja sam napravila malo miks i sa pilećim belim. Kožica treba da se skine, da se malo to lepo prisredi. Evo. Dobro, to se sitno isecka i stavi unutra. Pomeša se sa, pazite ovo, dobro, osnova sitno. Je jogurt. Ma malo krupnije, mama, da čovjek nešto zagrize. Vala će da zagrize. Tako je. Ima dovoljno. Sve ostalo su začini. Beli luk, sitno iseckan. Sad ću, polako. Polako. Polako, gospođe, evo ja ću laganim koracima iza vas. Tako. Da vam ubacim malo limuna. To je kore limuna. Tako je. Bravo. Tako je. Ona će malo i da pokrije miris piletine ukoliko je ima. Dalje. Stavlja se kurkuma. Jojo. Stavlja se džumbir. Jojo, sve ljuto. Pa, indijska kuhinja je jaka. Ono što je važno da se stavi, to su ove salse indijske, jedna je tikka masala. Sve da stavim unutra. Molim? Unutra. Jeste. Sve ovo? Pa po dve kašike, ne moraš, to je mnogo jako. Sad, ja stvarno ne znam ukus kakav voli Marko Luis, ali ako je on... Mislim, ako je čovjek tražio... Pa nije tako strašno. Nije, jel? Probam. Evo, sve će li skovčanca... Pa nije, majke ni... mi. Čekaj ovo drugo da probam. Ne. Mislim... Ne. Da? Dobro. To je ovo dobro. Jel dobro? Majke. Pa da, to su ti začini koji su se pojavili kod nas. Mogu da se stvarno nađu, čak i ako nema baš u svakoj radnji, mogu da se nađu u velikim marketima. Super. Evo, na primjer, Persu je imao. Pa svaka im čas. Zato su i najbolji. Ono što je važno jeste da meso odstoji bar sat vremena u frižideru ili još bolje preko noći. Ja sam sve spajala. Dok nama meso odmara, napravit ćemo pirinač. Znači, skuvat ćemo pirinač u vodi i brzo se vraćamo. Čim nam ovo sve malo stoje. Dik, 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 dik. E ovako. Piletinu vadiš. Prvo ću da stavim ovako malo luka ovde, da se prodinsta. Sad ćemo da pojačamo. I dodaj, molim te, komad po komad piletine da se peče. Za to vreme pravimo sos. Ajmo, majka. Dobro, ja sad ovo radim. Izvoli. Stavi dve kašike džumbira. U stvari ne, majka. Možda je bolje da dodamo jednu kašiku toga i jednu džumbiru. Džumbir, da. Tako je. Izvoli. Kumin, evo ti i kako se zove kokosovo mleko. Sve ti tu ređam. Evo ti tikka masala. Ovo sve ide unutra. Ne, pomalo. Praviš sos, staviš neutralnu pavlaku. Koliko ove masale? Pa sve ćemo, majka, po ukusu. De znam, ženo. Daj da probamo, pa kako ispadne. Pa dobro. Šta smo ti i ja danas? Čekaj, u to se dodaje ovaj sos? Da. Sačekaj još malo, molim te. Još koliko malo? Pa još jedno pola sata. Još jedno pola sata, čovjek dolazi za 7 minuta. E, pa za 6 minuta. Pustio mi je poruku. Ovo da se patentira. I ovo će biti... Samo da te pitam jednu stvar. Indijska. Diljina i tanjina. Aj, smo zapamtile šta smo sve stavile. Sve što... Pa sve što je bilo na stolu. Ljudi, pisat ćemo recept sigurno samo da se setimo šta smo stavile sve. Ništa, ne brinite. Evo, sve, dobit ćete recept. Ne. Čekaj još malo da se ukuva. Dobro je, majka, nemoj. Inače, moja mama je poznata da sve prekuva, sve. Ne da prekuvam, nego da ga lepo ovaj... E, čekaj da dodamo sada indijski orah. To što je tražio gospodin. Jao, kakvu si mi muku Luise napravio. Ovo je sve gotovo. Da radiš to, što si još hashtag, majke? Da si u Kecani? Da. Si normalna, dolazi Marko Luis, bože žena. Dobro, pa šta, da sad si u Kecani? Evo ga, sam lepa. Lepa, šta ti je, bro? Idem pod njega. Pa samo ti, jao, bože. Mama, evo ga naš današnji gost. Zdravo, mama. Došao. Ovo je moja mama Ljilja. Vanja, drago mi je. Marko, drago mi je. Ja sam Ljilja. Jesi dobro, jesi gladan?
Joj, kako miriše ovdje kod vas. Ja bih volio da imam taj, taj miris na sebi ceo dan. Onako, ili, možda, ili ima verzija možda kao odeto... Sad ćemo kao parfem. Čekaj, sada odeto ne. Morat ćemo da smislimo neki parfem. Biraj gdje voliš da sediš. Na čelu, ovdje gdje ćemo da sedim. Pa ovako sve vidim. Ajde, izvoli. Može, hvala. Još jednom... I hvala na pozivu, drago joj, mi što sam ovdje. Joj, hvala tebi što si došao i što si došao u emisiju. A, neka ti je slatko. Imam tremu. Što? Ti? Ja imam tremu. Ja jako volim da jedem. Dobro. I indijska hrana, pored italijanske, kažemo picu i tako dalje, indijska. Gdje god putujemo, da li je to Barcelona, da li je to, sad smo bili prošle godine u Barceloni, sad u Beču, u Amsterdamu sam bio. Prvo gledam gdje ima 5-0. Ovaj, indijski, 5-0 ocena za indijski restoran i svaki grad mora da bude testiran. Joj, mamo, ubiću. Zašto? Ovo je vrhunska stvar. Izvinjam se, sad vi imate tremu. Se, ja nemam nikad tremu. Dobro, ovako, ja... Tanja možda ima, ja nemam. Ja treba neka pomoć, čuvi mene. Ne, samo ti, sad ćemo da poslužimo klopu i ti trebaš da... Ne znam, jel ste vi gledali ili slušali indijsku muziku? Kad gledam, gledali uvijek, yes. Kažem Bollywood i tako dalje, mene to. Ja sam imao period dok sam igrao košarku da sam svaki dan jeo indijsku klopu, ali sam gledao bukvalno sve indijske filmu iz videoteke, sam iznajmio sve koje postoje. Tako toliko je. Me ta muzika inspirisala da gledaj, to jedem. Ja sam te indijske filmove sam voljela da gledam, ali nekako ne znam kako si ti... Gomila indijskih filmova i ti kad smo uzimali kasete su bili nešto pretrano tužni. Znači... To je pa, nema ništa lepše nego tužna pesma. Joj, ne znam, ja sam mnogo romantična i osjetljiva i onda ja plaćam na sve. Ti hoćeš to da mu staviš? Da. Evo, sad sam baš slušao pesmu od Lauryn Hill. U tekstu peva toliko boli, kako, što je to toliko lepo, a toliko boli. Jasno. Marko, izvoli. Hvala. I neka ti je slatko, ja mislim da smo pogodili sve. Moram da citiram mog prijatelja Trubača, koji svaki put vlada kad dođe klopa, on prvo... Pomiriš. Ovako. Znači, zadatak je sad sljedeći. Ti probaš jelo, kažeš iskreno šta misliš. I oduševiš se. Ali, ne iskreno kažeš šta. Čekaj. Imam još jedno jelo. Koje je iz čuvenog restorana? Aha, pa da uporedimo. Da, vola bi da uporediš. Ne bi volila da ocenjuš jer si već video da je to naše, ovo njihovo, pa da uporedimo. Čekaj, to je njihov recept ili je stiglo iz njihove kuhinje sad? Stiglo iz njihove kuhinje. Ovo je naša kuhinja. To je naša. Ovo je vaš, ovo je dobro. Pa ovo mi više izgleda kao tika, a ovo kao masala. Pa ta, sad ti vidi šta je bolje, ajde. Sad ćemo da vidimo, dobro. Jel mogu... Možete krenuti, ajde. Borbe da počne. Poklonite se i počne. Jel, Bože moj. Vodaka, ti vodaka. Da. Jel ste ovo isto vi pravili ili je... Sve smo mi pravili. Osim ovog što smo ti dali. Ajde. Sad u Indiji normalno ono, rukama. Slo, jeste, pa kako god želite. Evo, mama je već krenula, vidiš. Evo ga i... Kako se zove ovaj... Džumbir. Zeleni. Korijandar. Korijandar, da. Onako dolazi sa zakašnjenjem. Čuti, žena. Pusti čoveka da kaže šta ima. Je li dobro? Odlično. Chicken masala tika... Ode genja, rabdi, amat, karenja, tijas, natak, odan namaste. Eto, je, ovo znači da je hrana bila kao, mogu da zatvorim oči i da budem u Mumbaju i da uživam na plaži. Luis se oduševio sa ovom masalom. Boga mi, trebala sam još malo da zaljutim, ali Tanja nije dala. Kao, ne znam da li čovjek jede ljuto, ali se oduševio. I mi smo uspele danas da nadmašimo sebe. U stvari, Tanja da nadmaši sebe. Ja se nadam da je on stvarno bio iskren vezano za masalu. Pravila je jesam, nisam dugo. Eto, potrudila sam se da bude stvarno dobra. Evo ovako ja tebe vidim. Wow. Opa. A znaš kako je? Ovo je Luis Torp. Da. A ovo je Marko Luis Torp. Hvala.
Jel ćemo i to da probamo danas? Sve ćeš da probaš i tortu. Kad pojedeš, onda probaš i tortu. Ja ću vala ovo pojesti. Ti samo, ti jedi. Treba nekome ovo da ostavim. Ne, imam mi. Kako da ostaviš? A ti... Već znam. Šta? Kako će biti komentari. Jel ovo je... Čovjek samo jede, ali može onda napravi pauzu da stane? Ne. Samo ti jedi. Alam. Slušaj da ti kažem, su, jeli, koji ljudi nam traže da im spakujemo i da nose kući. Znači, ovo nam je, ja mislim, oko 40. epizoda. Molim vas, samo to montaži malo. Kad sam... Samo to sredite malo. Nema problema. Da. U, Tanja, što je dobro. Pa kako ću? Ne znam kako ćeš. Lako. Nemam. E, ali da mi, ako ti se dopadne, hoćeš da mi otpevaš nešto? Mhm. Eto. Evo, majka, iza tebe. Ja neću. Ovo je strašno, ja nemam reći. Neka jede Marko da vidim kakva je reakcija, pa ću poslu. Znači, ako mu se dopadne, on će da mi otpeva nešto. Mm-hmm. Može Marko, izvoli. Može. I neka ti je slatko. Imaš neku posebnu želju? Ne, hajde, po meni je sve tvoje lepo. Ovo je najbolji korač koji si do sad smislila. Ali ovo je četvrtina. Za goste. Stvarno? Kunem ti srče. Nema šta nema u njemu. Super. Srž torte je kompleksna, ali je u suštini veoma jednostavan ukus. Boga mi, ja sam bila skeptik za tortu, ali mogu vam reći da je prva poslastica koja se meni dopala, u stvari sve su dobre, ali ovo je stvarno nešto izmišljeno njeno, ali je bilo boli glava. Otac, suprug, pevač, muzičar, jako kulturan čovek. Gospodin, nije za džabe moj omiljeni pevač. Volim ovu jagodu. A gde, jeste na babar naš? Nismo. E, pa dobro. Nismo, izvini, ali... Drugi put, Marko. E, dobro ti je jagoda. Nisam fan. Barba bi možda bila... Nisam fan rababa. Kako ti se... Jako lepo. Baš moj fazon. Aj, sad ne znam. Ne, bez zezanja, ja volim jagodu. I u suštini je, zato što nema rababa, je dosta jednostavno, a u stvari je to trik. E, ali trik, ali treba joj vreme da se napravi i traje, pošto vidiš da sam ti stavila i puslicu i svašta ima. I ganaš, to ti je dole ganaš od bele čokolade u kori i svašta ima. Sad mu objasni da ispiše. Dobro, ne mora nosi recept, to mi je običaj ako mu se dopadne. Stvarno je jako dobro, uopšte ne, ja sam... Nisam veliki fan torti, zato što retko bude dobro. A ovo je baš onako lepo, domaćinski. Domaćinski. Zajdi. Pa ćemo novo da čujemo. Ili ti to preteško? Pa ne, ne vidimo sad. Spomenuli ste možda... Volela me jedna vranjanka, mladost mi je po nje ostala, nit je sovka, nit je koštana, već najlepša lela jelena. O, pusta mi je sre. Nema moje jelene, dođi lelo jelena, ti si moju mladost pojela. Ti si moju tortu pojela. Bravo, ja ne znam da li postoji bolji završetak naše emisije od ove. Mnogo ti hvala što si naš gost bio. Hvala, bilo mi je zadovoljstvo i stvarno, klopa je jedna od boljih indijskih klopa. Hvala lepo. Bez onako, ono, kako se kaže, influencing, sponzorstvo ili tako nešto, ovo je najiskrenije iz moje duše, ja obožavam indijsku muziku, tako da se vidimo na italijanskoj. Vidimo se. Sljedeći. Šta da vam kažem, recepti su vam tu. Spremite za nekog koga volite. Spremite Louis Cake. Pevajte Vranjanku, slušajte Zajdi, a mi se gledamo naredne nedelje. Doviđenja!